Ćao, ja sam Nikolaj i danas ćemo raditi reakciju na balkanske diss-trackove. O da. Ovo će biti prvi put, neke znam diss-trackove na pamet. Ovo me zaza. YouTube, ajde. YouTube. Ajde, prvo ćemo za baku prase diss track. Diss baka. Diss baka. Jedan je napravio diss track za baku. Ovaj diss track neću. Diss track na baku prase. Neki klinac. Ajde vi. Nadam se ljudi da čujete. Ja mislim ljudi, ako čujete ovo da je ovo dovoljno, dalje možete da pogledate. Tako, kako se zove ovo što mi pravi ovo? Ubio baku, znači kilogram. Ajde, imate diss, impe distract, react, kako sam rekao. I ovaj tu i tamo znam. Znam ga na pamet, nema šta tu i tamo. Ajde, telefon. Evo ljudi, nadam se da me čujete. Ja se neću islamirat, svoju armiju formirat, mogu samo garantirat da oskino ga. ću distrek demolirat. Ovaj diš će lako da te ostavi na podu, dok ti snimaš propalu Minecraft epizodu. Otkino ga. Si me smaro i na Skype-u si me cimo. Poslo neki klip fazon, vidi šta sam snimo. Rekao sam mu dobar si mali, malo ga hvalio, u sebi razmišljam, samo si hvalio. I ti meni. Ti hvalio. Za ime tvog kanala ne vrijedi ništa pričati. Da, Impe, ti u svojim klipovima samo bribljaš, tako da aj čuti. I u klipovima svojim uvijek znaš samo brbljati o dosadnim stvarima i dosadnim temama. Ako hoćeš ti idi pozori Kiku. Mama, idi zvari Kiku pa se maži njenim kremama. Što brže da ju otvorim ću zakasnim. Ovaj losjon, ovu kremu. Kažeš? Nije mungosi, nego škampi. Mungosi se samo raspali zbog meni. Nisi htio snimat kad je došao red. Sorry što se zove Majmun, ali ne mogu da revira me Impe, tako da od diss tracka na Gibrosov diss track milijardu puta glavi ništa se ne imuje, tako da čućemo glasove njegov, tako da hajde. Više ni riječi neću da pisnem. Na tebe, vidi
Sad ih nisi zadržao, sam si sebi otežao dok si koke režao. Mislim da je dosta, završi ovaj beat. Od Džibrosa večeras neće ostati ni mit. Mrzi me većina, ali za većinu briga me. Razlog ovog pisa je što Džibros ološcima me. I ne mogu da odolim kad bacam ovaj flow, jer ti se moli Bogu kad bit mi baci coku. To dok dis preka. A sad vidimo Džibros. Znam da mu nije nikakav ajde i njega da čujemo. Pa ćemo onda poslove bakine na školu. Uhaha. Moj omiljeni. Sam ću jednu riječ da kažem za njega. Znaš i sam da kada mi se ranje. Naravno za Džibrosa moju još gore. Znaš i sam da kanal ti sranje. Posle disca ispečen ko jagnje. Sve što radiš samo za sebe. Škrtica malanički džep da ogrebe. Širi se kad iza njega je raja. Al ne sme da gleda dok manje svog kraja. Hajde impe prepokaži deci stvarno ko si. Moraju i oni da vide da zapravo loš si. Naravno to nećeš uraditi jer nakon toga hit će opaliti. Naravno to nećeš uraditi, namazan si pađaš, na mene se svaliti. Iskorištava sve, to mu je svrha. Zabija nož da dođe do vrha. Muve su se raspali samo zbog njega. Ne sme da prizna da on je iza svega. Ništa nije priznao, niti će ikad. Jer je on ona biljka koja nikla nije nikad. Sada mora glumiti kao neko ludilo jer počuju da kontaju kakav je glupi stvor. Svaki klip moli za like i share. Non stop ponavlja kao da je care. Možda imaš veći kanal od mene, ali nikad nećeš imat moje fanove verne. Fake si u klipovima, ne možeš gori. Vremenom će ljude tvoja pasa da smori. Kada pojavim se ispred tebe, uhvatite strah i trepet, ne uradiš ništa, samo priznaš da si fegit. Ne što da kažem, ajde čujemo ovaj. Bankin na kraj. Ovo je nice. Pa ćemo full boy razrevi za Seribu. Novi klip, ajde play da stisnem. Pa gde ste bre ljudi? Pao mi je sistem. Čole, ti si stvarno dobar tip, ali najjači ti klip kad sam u njemu. Serba ga pokido. Znači, ne znam, ovo je najjači dis. Posle bakina za školu, naravno, buhaha. Čole, jako lepa ti frizura. Drugarica iz osnovne, isto tako fura. Ja i ti, muko si u startu. Ima da te okačim oko vrata ko kravatu. Kad vidim tvoj klip, isključim kompjuter. Frižider, toster, pa isključim je router. Čole, tripuješ se da te vole. A u stvari možeš da ufatiš me dole. Kosa ti je masna i fore su ti trule. Nosiš dugu kosu kao da si žena. Ne znam da li si ti ili lepa vrena. Samo čekam još da postaneš odni bloger. Kad prestaneš da snimaš, zamenit će te droger. Koliko si ružan, shvatio sam nameru. Zašto nikad nisi upalio kameru? Luka za put, burazeri si buka. Al nemoj da si tužan, neko mora biti ružan. Neko mora biti BAM! sa strane. Šta ćeš, debeli, ne može da stane. Od tebe nema gorek sa cele strade. Ali imaš full burazere, da ti prosek pate. Ma Nikso, gde je tvoja limuzina? Nemoj da me lažeš.